Sigurno najteža utakmica do sada na pripremama, poslednja pred generalku da kažem, i generalno teška utakmica je bila, dobili smo rano crveni karton, posle sa igračem manje teško je bilo igrati, posle smo se jednačili, oni su dobili neke crvene, uglavnom teška utakmica i mislim da je realan rezultat 1-1. Pa dobro, kad sam stigao ovde, svaki dan mi je vidan napredak, gledam i momke i ekipa, svaki dan se vidi napredak i u igri i na treninzima i generalno sam zadovoljan.